Mi imamo jednu drugu priču za vas u nastavku. Ona se tiče Niške ustanove Pčelica, predškolske ustanove Pčelica i upravo tim povodom tu je naš gost Zoran Jonić, direktor ove predškolske ustanove. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, gospodine Joniću. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Znamo da je u toku isplata naknade roditeljima koji su preplatili za boravak 2013. godine, tako neko od 2013. i sada tu postoji ona određena dinamika. Kako to sve teče, koliko je njih isplaćeno? Pa ostaje još vrlo mali broj roditelja koji nisu isplaćeni po sporazumu. Dinamika ide onako kako je i dogovorena. Bilo je nekog malog zastoja zbog formiranja vlasti, zbog deponovanja potpisa, zbog svega onoga što je trebalo da se uradi. Ovih dana svakodnevno se vrši uplata i isplaćuje se dugovanja po sporazumima, isplaćuje se dugovanja po tužbama. Koliko je to pojedinačno? Ajde napravimo jednu paralelu. Koliko se to isplaćuje po sporazumu, koliko košta grad, Pčelicu, a koliko po tužbi? Evo, ja sam po sporazumu, znači, ide koliki je osnovni dug. Koliko to dođe? Pa zavisno, imamo dugovanja od 120 dinara pa do 47.000. Ali, kažem, svi roditelji koji su sklopili sporazume su već isplaćeni. Što se tiče tužbi, imamo nekde oko 1760 tužbi. I iznos glavnog duga iznosi otprilike nekde oko 44.000. Međutim, tu treba dodati parnički troškovi koji su u nekim slučajima i 200% veći od glavnog duga. Ja ću navesti jedan primjer. Imamo, na primjer, ime tužbe roditelja VJ1, glavni dug od 37.466 dinara. Parnični troškovi i troškovi izvršenja su bili 80.404 dinara, znači duplo veći nego ovo. Tako da je ukupan iznos po ovoj tužbi prinudno naplaćen dana 12.8.2016. godine u iznosu od 117.870 dinara. Od 44.000 došli smo do 117.000. To je ono što smo i pričali. Bezmalo tri puta više. Ne duplo, nego... Ja sam više puta apelovao na svim mogućim televizijama, evo i sad ovde i kod vas, da apelujem na roditelje da vršimo vansudsko poravnanje kako bi izbegli deo tog plaćanja, koji nije mali, to je otprilike spada negde oko jedne trećine. Znači, ukoliko sklopimo sporazum sa roditeljima, roditelji se do tog trenutka računaju parnični troškovi, obračunava se kamata, ali se ne idemo sa troškovima izvršenja i svega onoga koji su stvarno jako, jako veliki, koji svakako opterećuju jako puno budžet grada Niša. Nije to malo, 1700 Nije malo, ali mnogo veći broj onih koji su potpisali sporazume. Ja koristim priliku da se zahvalim tim roditeljima. Koliko je njih? Pa blizu 4000 koji su potpisali sporazume. Kažem, apelujem još jednom na roditelje, ovi koji nisu potpisali, koji su tužili, da idemo na vansudsko poravnanje, priznaćemo sve troškove tužbe, izlaska advokata, ali da izbegnemo ove troške izvršenja. Kakva je procedura, gospodine Joniću? Znači, dovoljno je dođu upravo u Pčelice? Naravno, i sklapa se sporazum u prisustvu njihovog advokata, može se sklopi sporazum, na osnovu tog sporazuma se piše zahtev i... Pa da li su advokati? Pitaju se sad nešto i advokati. Da li su advokati za to? Pa, da vam kažem... Čini se da li njima to odgovara ili ne? Čini se da... Oni svoje troškove naplaćuju. Naplaćuju. Samo se izbjegavaju troškovi izvršenja. E, pa dobro, onda, znači, ako nisu nudili advokati, stranka, onda... Moram da kažem da imamo i tužbe koje su... Recimo, imam jednu tužbu, juče sam to pogledao i vidio za koje roditelje tužio za 840 dinara. Tuže za 840. Pa to je više neki bes i bunt. Pa ne bih rekao da je bes i bunt. Tu su opet kažem parnični troškovi, znači troškovi izlaska advokata, troškovi veštačenja, troškovi izvršenja. Pa tako da, otprilike za tih 840 dinara, troškovi će biti negde oko 50.000 i to svakako nije u redu i mislim da roditelji treba da shvate da ipak
to što se na taj način i na takav način naplaćuje, slažem se da treba da se vrati dug. Da, imali smo i reakciju javnosti, gospodine Jovanoviću, koji su se javljali i govorili između ostalog, pa deo tih para koji odlazi na stranu je i deo naših para, poreskih obveznika. Svaki, to ne jedno, nego više uključenja. I ispada da mi plaćamo advokate i izvršitelje. Tako. Upravo tako. Mislim da ja sam u početku kada je krenulo to sa tom pričom, bukvalno nije bilo vrtića koji nije bio opsednut advokatima, povlačenjem roditelja za ruke. Ono trka, ko će kog roditelja da uhvati? Naravno, mislim, roditelji moraju da shvate da ovaj iznos koji će biti isplaćen ni malo nije mali i da je to otprilike iznos kojim možemo da kažemo da smo mogli dva vrtića, da napravimo dva nova vrtića u gradu koji bi bili svakako... A zašto su tužili roditelji? Nisu imali poverenja da će dobiti taj novac? Pa svi roditelji, ovih dana završavamo sa roditeljima koji su potpisali sporazume, znači oni će uglavnom biti svi isplaćeni. Po tužbama mi nikako ne možemo drugačije da isplatimo sem van sudskog poravnanja, nego do trenutka dok presuda ne bude izvršena. Znači, roditelji će... Morat će još da čekaju. Svakako, može se čak da se desi da i roditelji se prenesu obaveze i dugovanje u 2017. godine. Imamo nekoga na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje gospodine Joniću, poštovanje voditelji. Evo ovako. Hvala. Izvolite. Juče sam bio na... prisustvovao sam na izlaganje Darka Bulatovića. Svaka čast. Sve je izvršeno. Obaveze i socijala i plate. Znači, pokret idu dalje. Evo, ja obično advokate zovem glodari. Meni se čini da ovo mafioza. Znači, nagovori on 800 dinara, tuži čoveka, to je lično pod nagovoru advokata. Lično mislim. Lično mislim. Drugo nema. Nema drugo. Evo, on bi da uzme to koliko mu sleduje. Idemo dalje, znači, to treba sprečiti. I potpuno je Darko Bulatović u pravu da se provere koji tuži. Ništa loše. Da, ništa loše. Ako ne mora... Gospodine Petroniviću, naravno da cenimo i advokatura jeste vrlo bitan segment pravosudnog sistema Tako, Srbije. Tako, i oni ljudi rade svoj posao. I rade svoj posao, između ostalog, činjenice, vrlo često se kaže, u Nišu su advokati jači, ono najjači u Srbiji. Činjenice da Niš raspolaže dobrim advokatima, ali činjenice da narod to tumači ove poslednje pojave kao i moguće zloupotrebe prava i pravila u igri i zakona. E sad, sve što je po zakonu, jeste po zakonu, ali postoji ono drugo ljudsko što, o čemu sada pričamo, što bi možda trebalo uzeti u obzir, izgraditi to poverenje, pa i to je to. Znači, poverenje mora da izgradimo sada za sva vremena da ne bismo imali sve ovo o čemu pričamo. Zajedničke pare da se troše, što narod kaže na izvršitelje. Ne možemo ni ljude da pričamo što nemaju poverenja. Prosto... Toliko puta je bilo situacija i primjera da su ljudi ostali kratkih rukava. Žalosno je što se generalizuje, jer nije svaka ustanova institucija takva. U ovom slučaju mogu da kažem da ne može da bude u pitanju nepoverenje. Znači, mi smo na svakom ročištu koje je bilo i koje je na koje smo izlazili, mi smo na prvom suđenju priznavali, znači... Mislio sam generalno, posljednjih 20 godina. Svakako da, ali kažem, opet treba razmišljati o tome da mi možemo da sa tim novcem, samo o trošku izvršenja, ne o tužbama i o troškima advokata. Znači, samo o tim troškima izvršenja može da se napravi jedan. Imamo još nekog uvijek, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, želim Saša ovde iz Medoševca, pozdrav gospodinu Joniću, voditeljki i tebi, Batažiko. Hvala. Eto, prethodni govornik je pohvalio gospodina Bulatovića, sve je to lepo. Ja pohvaljam to, ali pitao bi jednostavno državu kako može čovek, gradonačelnik ili predsednik prethodno opštine da bude ili direktor elektrodistribucije ako je otišao u invalidsku penziju. Ne znam. Kako može da ima invalidsku penziju i da radi kao gradonačelnik ili... Dobro, Sale, pitaćemo i njega to. Mislim da je gradonačelnik to objašnjavao na sednici kada je izabran. Možete da pronađete na internetu to objašnjenje. A imate konkretno pitanje za pčelicu, nešto za gospodina Jonića? Ne, čuli smo konstataciju. Pa da, nekako završit će se ova priča, nadamo se...
na ovaj način koji će manje da košta grad. Naravno da će ljudi budu ispoštovani, a sad ćemo, predlažem, ako Tanja nema ništa protiv, da malo govorimo o pripremama za predstojeću sezonu. Evo, 1. septembar, kreće se u školu, pretpostavljam, i vrtići krenuti da rade punom parom. Samo trenutak, ja mislim da ćemo imati uključenje. Da, dobro jutro. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Goran ovde. Drago nam je, Gorane. Pa, gledam vaš program i sviđu mi se mnoge stvari, međutim, ovo što jutro pričate, vi kažete da ispadaju roditelji da su krivi što se troše državne pare iz budžeta. Mislim da su krivi ta gospoda koja je naplaćivala taj novac koji nije trebala da naplati tim ljudima. Sad izađe priča da je neko drugi kriv. Ne, ne, nije tako. Možda vam se učinilo tako, ali ni na kraj pameti tako, da... Tako priča vaša ide. I tako neko može da shvati to. Da, može. Jasno, ubedili ste me trenutno da su roditelji krivi. Smatram da su uzroci i krivica negde mnogo ranije gde je trebalo to da se reši. Jasno. Zašto je uopšte naplaćivano o tome smo već govorili, ali tamo je posao da smo ubedili to i to je naša zadnja stvar, da roditelji budu krivi. Govorimo o mehanizmima, kako može posledicama, kako može se reši problem. Apsolutno posledice, na kraj pameti, zaista, ali dobro. Ja sam, Žiko, baš insistirao na tome i uvijek pričam da su roditelji bili u pravu. Tako je, tu. I da svakako imaju pravo na to što traže, ali kažem da možda ti mehanizmi tog traženja da budu sasvim drugačiji i da mnogo manje koštaju. Znači, ustanova Pčelica, grad Niš, priznaje sve troškove, odnosno sve ono do trenutka donošenja presude. Posle toga, znači, mi hoćemo da idemo na vansudsko poravnanje, da se potpiše sporazum, da se isplati taj novac, da se izbegnu dodatni troškovi izvršenja. To je poenta čitave priče. Ja vidih da i u još nekom gradu je ista situacija kao u Nišu, još neki grad treba da isplati. Podsetite nas, zašto je uopšte nastao taj problem tog naplaćivanja više nego što bi trebalo? Pa da vam kažem nešto, u to vreme kada se donosila ta odluka, koliko će to biti, na snazi su bili dva zakona. Zakon o povećanoj brizi o deci koji je predviđao da po detetu bude 20%, prosečno po detetu 20%, a što i u našem slučaju bilo prosečno je bilo 20%, a zakon o osnovnom sistema, naš krovni zakon je predviđao da to bude po detetu 20%. Ja sam više puta postavljao pitanje, mi kod nas imamo više kategorije, imamo treće dete, imamo korisnike dečijeg dodatka, imamo, znači, apsolutno kada smo to određivali tu cenu, odnosno kad je grad određivao tu cenu, to je bilo prosečno po detetu 20,08%. I opšte. Upravo tako. Sad postavljam pitanje, ako zakon kaže 20% po detetu, šta sa ovim ljudima, imamo negde oko 1800 korisnika dečijeg dodatka koji plaćaju manje od 20%. U ovom trenutku plaćaju manje od 20%. Naravno, mi nećemo ništa da, jer su to socijalne kategorije koje zaslužuju da imaju to, ali kažem, treba zakonodavac, je verovatno, ja verujem, namerno ili nenamerno ispustio tu reč prosečno i sve to dovelo do toga. Da li je danas normalno u jednoj državi da za 140 dinara dnevno, koliko je sada otprilike, 140 dinara dnevno, imate doručak, ručak, užinu, vaspitanje, obrazovanje i negu deteta. Za 140 dinara dnevno. Grad Niš ima najnižu ekonomsku cenu u Srbiji. Evo, ja imam podatke otprilike za neke gradove, koliko je to u ostalim gradovima. Recimo, u Beogradu je ekonomska cena 27.700, malte ne duplo veće nego Nišu. Aleksinac, 25.000, evo ga, to je grad koji je blizu nas, Užice 25.000, Zaječar 22.470, Bor 22.427, Smederevo 20.442, Novi Sad 20.000, Pančevo 21.600. Naša ekonomska cena je iz 2013. godine. Znači, od tada se ništa nije menjalo. Da li se, hoćete da kažemo da su ekonomski parametri koji utiču na promenu cene, znači troškovi... Moramo da napravimo pauzu, da odemo do Kruševca. Tamo su naše koleginice u Televiziji Plus. Dobro jutro. Dobro jutro. Šta ima novo u Nišu? Kako ste vi od jutra? E,
Evo, vrlo kišovito, oblačno, tmurno, ali trudimo se da vreme ne utiče na naše raspoloženje, jer ćemo večeras mi imati doček naših olimpijaca ovde sa juga Srbije. Biće tu jedan vaterpolista, biće košarkaš, biće brzohodači. Očekujemo veliki broj ljudi i naravno lepše vreme. Eto, i mi vam želimo da bude što lepše vreme kako bi dočekali naše olimpijce. Ono što kod nas ima interesantno jeste da večeras počinje manifestacija Dani Radojke i Tineta Živkovića. To je bračni par koji je svirao harmoniku u prošlosti i Radojka je jedna žena najboljih harmonikaš, eto, možemo da kažemo, i u našim krajevima, a i šire. Čuvena Radojka i čuveni Tine. Dobro, pita Tanja, da li je bilo olimpijac iz Kruševca na olimpijadi? Pa nije. Tijana Bogdanović je inače iz Kruševca, ali ona već godinama ne živi u Kruševcu, tako da verujemo da neće biti toga, da nećemo imati doček, ali vi beše Jović je, Stefan Jović iz Niša, je li tako? Tako je, Nišlija, počeo u Ergonomu. Sada je onako zvezdaš i naš ponos. Stefan Jović, Savar Anđelović, vaterpolista, brzohodači, treneri. I spremamo se u 19:30 da napravimo veliko slavlje ispred gradske kuće. Evo, pozivamo čitavog jutra Nišlije sa zastavama, transparentima, sa jakom voljom za skandiranje i navijanje. Program je predviđen da traje između 45 minuta i jednog sata. Taman od 19:30 ko dolazi da produži na filmske susrete. I gleda Žarka Lauševića. Dođite i vi. Moramo da vam kažemo, stvarno svaka čast, neka ih je koliko ih ima, troje, četvoro, ali svakako vi ćete ih sačekati, tako da stvarno jedno veliko bravo za Niš. Imaćete i vi sigurno sliku sa tog dočeka i vi se lepo provedite na vašim manifestacijama, pa sutra sumiramo utiske u jutarnjem programu. Veliki pozdrav za Kruševljane i naše kolege u Televiziji Plus. Nastavljamo priču o ustanovi Pčelica 415-0703, ukoliko imate još neko pitanje, a da je u vezi sa vrtićima ove predškolske ustanove. Dakle, rekli smo o ekonomske cene, kakve su u drugim gradovima, kakve su u Nišu, da li se to sada nešto promenilo? Ne, nije. Još uvek je važna ekonomska cena. Naravno da ćemo da tražimo, s obzirom da evo vi danas ste čuli da je i meso poskupelo, da uglavnom su svi parametri, uporedni parametri iz tih godina i do danas. Ili šećer, kao što 60 dinara u to vreme. Ulje, da. Da, sve je to otišlo gore, to su osnovne namirnice kojima se hrane deca. Prema tome, ja se nadam da će i roditelji, a i grad, i svi relevantni činioci ovog grada imati razumevanja i da svakako ne tražimo mi to neko nenormalno povećanje, tražimo da to bude u skladu sa parametrima koje mi imamo i da jednostavno možemo da funkcionišemo. Ja moram da kažem da smanjenjem ove cene koje je bila, učešće roditelja je bilo negde oko 4.500 dinara, sada roditelji plaćaju negde oko 3.160 dinara, znači da po tom osnovu Pčelica svakog meseca dohoduje manje oko 5 miliona, to je na godišnjem nivou negde oko 60 miliona, a dozvolit ćete, to je otprilike malo nešto manje od izgradnje jednog vrtića, odnosno mogu da se naprave lepa dva vrtića kao što su vrtić u Topolnici i Gornjem Mateju. Imamo još nekoga na vezi, dobro jutro. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Draga na telefonu, pozdrav vama i vašem gostu. Zahvaljujem vam. Ja nisam u toj kategoriji da imam dete sa malom, ali sam građanin ovog grada. Pa kao građanin ovog grada mene nešto interesuje. Radim u jednoj firmi, nebitno koje, da kad napravim grešku, ili neki moj kolega bilo koji kad napravi neku grešku, posledicu svega toga, ili dobije suspenziju ili dobije kaznu. U ovom pogledu očigledno je koje već neće da zalazimo u svemu tome, dobio neku grešku. Da li ima neko nosilac te posledice u svemu tome? Nosimo mi građani, jer se sve to odbija od našeg poreza, od našeg sve ostalo. Direktori i svi ostali ostaju svi na svojim funkcijama, niko ne nosi posledice. Dokle ćemo tako i dokle moramo tako? Znači, mene samo interesuje ko vuče posledice svemu tome i da li ima posledice. Posledice su samo građani grada. I ja bih molao vas da mi odgovorite, gospodine Joniću, pošto ste vi na čelu te firme,
da mi odgovorite koja je krivac svemu tome. Neko je napravio propust u svemu tome. Taj propust mora da se reši. Nije rešenje samo otplatit ćemo. Otplaćujete od mene i od ostalih građana. Znači, želim da znam ko je napravio propust. Hvala. Hvala, čujemo. Hvala vam puno. Pa ja moram da kažem, verovatno, mi kad nas se nešto desi, verovatno tad razmišljamo o tome. Ali isto tako moram da kažem gospodinu da je u to vreme, kada je ovaj učešće bilo roditelja veće, a grada manje, znači poreski obveznici su manje učestvovali u poslovanju pčelice, znači sa nekih 71%. Prema tome, to je nešto što je sada na taj način samo izbalansirano. Ko je kriv? Pa naravno da nije pčelica kriva. Mi ne formiramo cenu. Mi samo postupamo, mi smo najveći indirektni korisnik usluga. A ko formira cenu? Grad i gradsko veće. Znači, mi predlažemo, mi na osnovu odluka upravnog odbora predlažemo. Mi smo još 2014. ukazivali na problem da može to da se desi. Još 2014. smo ukazivali na parametre da ekonomska cena ovakva kako jeste je neodrživa. Nažalost, nismo imali u to vreme, nismo imali razumevanje. Jeste li imali razgovore, jeste li razgovarali s nadležnima? Za sve postoji pisani trag. I šta vam je rečeno? Da nije popularno, da nema još mogućnosti, da će reakcija biti ovakva ili onakva, a evo sad vidimo kakva je reakcija. Ja kažem, kao ja kao direktor ustanove, smatram da ne snosim apsolutno nikakvu odgovornost, jer sve što je bilo predviđeno zakonom i u zakonskim okvirima, mi smo u to vreme preduzeli i na vreme reagovali. Ko je trebao tu da postupi drugačije, da li trebamo da to znači da svi gradovi u Srbiji su imali istu, da je bilo samo različito tumačenje zakona. Neki su ga tumačili ovako, neki ovako. I dan danas imate različito tumačenje, i to u Beogradu, i sudovi donose i ovakve i onakve presude. Ama zašto pravimo takve zakone, nedvosmislene, sa rupama? Uvek rupa može se naći. To kaže, Srbi su majstori da nađu rupu u zakonu. Hajde, ne želim da uprobam. Ja sam malo pre, to niko nije teo da čuje, ja sam malo pre lepo rekao. Mi imamo 1800 korisnika dečijih dodataka koji plaćaju manje od 20%. Zakon je vrlo jasan, decidan. Znači, sad jasno stoji u zakonu da je učešće roditelja 20% po detetu. Znači, nema tu izuzetaka, nema socijalnih kategorija, nema trećeg deteta, nema ovaj... Naravno da treba razmišljati i o tome. Dakle, bolje da se... A kako onda, po kom osnovu onda oni plaćaju manje? Pa grad, recimo... Ko subvencioniše te roditelje? Korisnici dečijeg dodatka, znači, eto, to je sad, ovamo kad nam odgovara da zakon o povećanoj brizi o deci kaže tako. Ovamo zakon o osnovnom sistemu kaže ovako, koji je naš krovni zakon. Znači... Po kom zakonu onda ti ljudi sa dečijim dodatkom plaćaju manje? Zakon o povećanoj brizi o deci gde jasno stoji da u korisnici dečijeg dodatka plaćaju u visini dečijeg dodatka, treće dete ne plaća ništa, korisnici socijalne pomoći ne plaćaju, deca ratnih vojnih invalida. Znači, to su sve kategorije. Naravno da to treba sagledati, ali ne treba praviti od... Mi smo Srbi stvoreni za tako nešto, da stalno nešto smatramo da nešto nije u redu. Najmanje se bavimo svojim poslom, a najviše se bavimo ono šta je ono u tuđem dvorištu, šta se dešava i šta se radi. Da. Molim vas samo da mi kažete, pošto se ovo ipak tiče većeg broja ljudi, oko tih vaših zahteva za povećanjem, poskupljenjem. Kada to planirate da uradite? Mi ne planiramo ništa, ja sam vam rekao, mi samo postupamo, mi predlažemo. Upravo to, kada planirate da predložite? Mi smo predložili već više puta od 2014. godine, odnosno od septembra 2014. pa evo sada je već septembar 2016. Predlagali smo više puta. Nažalost, nije, ja kažem, sa ovakvom ekonomskom cenom i sa ovakvim učešćima roditelja, nije daleko dan, vrlo je, vrlo blizu dan kada će ustanova pčelica stvarno da uđe u poslovanje koje svakako nije popularno, a to će sve biti, kažem, na uštrb tih vrtića i na uštrb te dece. Na osnovu parametara i poskupljenja, koliko bi moralo da se poveća cena? Pa evo, čuli ste cene
Dobro, šta ćete, da pravite Beograd? Pa ne da pravimo Beograd, ali zašto ste se uhvatili za Beograd? Što ste nisu uhvatili za Aleksinac? Pa dobro, Aleksinac je opština, više grad. Ali 25.000 je cenu u Aleksincu. Mi smo tražili 22. Zbor, Zaječar, 22 i nešto. Smederevo, 20.000. Novi Sad, 20.000. Mislim, kad se kaže 22 od tog iznosa, 20%, 4.400. 4.400, to bi bilo znači povećanje sa sadašnje koliko? Sa 300 na... Pa, otprilike bi bilo 40% povećanje. 40%. Povećanje 40%. Da. Na sadašnju ekonomsku cenu, odnosno na sadašnju učešće roditelja. Ili, ajdemo da budemo još praktičniji. A sada je dnevna cena vrtića 140 dinara. To je stvarno. Mislim, ajmo realno, 140 dinara. Sa povećanjem bi bilo 200 dinara. 210 dinara bi sa povećanjem bila cena, dnevna cena vrtića. Da li vi možete danas sa 200 dinara dete odate doručak, ručak, užinu, da platite nekog da ga neguje, vaspitava i obrazuje. Za 200 dinara dnevno. Dobro, kažite pa, nam... Pa to je stvarno, kad tako pogledamo stvari. Recite nam još šta je u planu, kad je reč o nekim novim vrtićima, ima li možda ideje da se nešto gradi? Pa vi vrlo dobro poslednje znate smo da dobili onim ja Nikola Tesla naselja. Ja sam čeliti 8 godina, ja mislim da izuzetno sam ponosan na ono što je urađeno u zadnjih tih 8 godina, koliko je vrtića rekonstruisano, koliko je vrtića novih napravljeno, koliko je vrtića na seoskom području, koliko smo prostora preuredili i uredili za tu namenu. A vi znate da nam neki vrtići su nam stari i preko 40 godina, da nije ulagano ništa u sve to, a kažem, već sada imamo većinu vrtića koji izgledaju perfektno, koji imaju sve uslove za rad i naravno ulažemo u svakog dana u to da ti vrtići zasijaju punim sjajem. Imamo kuhinju koja je jedinstvena u Srbiji, gde se dnevno sprema 16.000 obroka, 12.000 peciva koje radi u 3 smene, imamo sve standarde koji su potrebni za funkcionisanje jedne takve ustanove. Znači, ustanova Pčelica je jedna od vrlo, vrlo savremenih ustanova. I, a može li biti novih vrtića? To ne zavisi. Ima li potrebe? Naravno da ima potrebe. Uglavnom tamo gde se ovaj, grad širi, to je Panteleji. Tu je, sva tri vrtića su prepuna, ledena stena, imamo samo jedan vrtić, to je vrtić Bajka, isto je vapi za jednim novim vrtićem i naravno Duvanište koje tradicionalno, s obzirom da se tamo najviše gradi, da stambene zgrade, da tu fali još jedan vrtić. Ono što sam ja više puta ukazivao, prilikom izgradnje vrtića nikada ili vrlo retko je konsultovana Pčelica, jer mi imamo najbolje parametre gde su te potrebe i gde treba da se to uradi. Tako da smo napravili da recimo u Niškoj Banji imamo jedan vrtić, na broj 6 imamo drugi vrtić, na rastojanju od 1,5 km imamo dva vrtića. I to ono broj 6 i jedan zaista da, veliki. I u Niškoj Banji isto prelep. Ali do čega smo doveli? Doveli smo do toga da jedan i drugi vrtić nisu relativno prepuni, su blizu, brzo, da, roditelji hoće u grad. Taj vrtić je možda svrsishodni bio da je bio u Brzom Brodu, evo sad predstavnici Brzo Broda traže da se i tamo napravi vrtić. I ono što je vrlo bitno, vrtići tipa Toponica, Švrća, Matevac, Švrća, ovaj vrtić u Matevcu se pokazali kao izuzetno rentabilni, jer su to vrtići koji su kapacitete nekde oko 70 do 100 deteta, koji vrlo malo koštaju, koji ne draže veliku investiciju, ali su vrlo svrsishodni i popunjavaju prostor koji je stvarno, recimo vrtić u Toponici, sva okolna sela su u tom vrtiću. Radnici, bolnice u Toponici dovode decu čak u tom vrtiću. Znači, bolje je praviti vrtiće kapaciteta, manje kapaciteta, a koji će da budu svrsishodni, koji će da budu puni, nego napraviti vrtiće koji, evo imamo i vrtić u naselju Branko Bjegović. Ogroman i odličan. Opet nije pun. Nije pun, da. To je. Dobro, hoćete li vi neku inicijativu možda? Naravno, mi svakako, svaki put i imamo i Pantaleju nešto da pravimo. U Pantaleju je predviđen, ja sam već pričao o tome,
predviđen je jedan velelepan vrtić koji će biti u sklopu, tu će biti i škola i crkva, vrtić, to će prvi vrtić da bude sa bazenom, sa svim sportskim pratećim objektima, kapaciteta negde oko 270 do 300 dece i kažem, to bi sa tim vrtićem bi se potrebe tog dela grada, mislim da bi se na taj način zadovoljilo. Ovako su ti vrtići stvarno prebukirani. Recimo vrtić Bajka na Ledenoj steni isto prebukiran. Taj deo grada naprosto vapi isto za jednim vrtićem. Ali imamo i jednu stvar koja je vrlo, ja opet se vraćam na nešto, imamo i to da je natalitet nam pada, naša lista čekanja raste. Odelenje u školama se gase, a mi imamo potrebu za, naravno, daj Bože da natalitet bude takav i da imamo što više dece, ali to je ono što se pita, ono, zašto je tolika lista čekanja? Pa zato što je vrlo jeftin vrtić, zato što, ću vrlo rado da stanem, sećate se u onim nestašicama, vrlo rado da stanem u red, imamo jeftin zejtin ili šećer, pa ako stignu na red, dobit ću... Jeste, pa realno... Isto i ovde. Jeftin je vrtić, staću u red, bit ću na listi čekanja. Ako ubodem godinu ili dve, hvala lepo, mnogo je lepo bilo te dve godine i to je to. Mislim, moramo da razmišljamo, ako je prvi uslov da oba roditelja rade, da bi dete bilo primljeno u vrtić, u kojim socijalnim kategorijama mi to pričamo i onda razmišljamo o tome da vrtić treba da bude 3000. Mislim, trebamo ekonomske parametre da sagledavamo realno, pošteno i da jednostavno mene roditelji kad dođe, oni ne pitaju zašto nema mesa, zašto nema mleka, zašto... A niko ne pita koliko to košta i da li je učešće koje imamo, da li je realno i pošteno. Dobro, za kraj samo bih... Kaži. Ne. Za kraj, bit će prilike do tome, Tedo, da kažem, još pričamo i kada krene nova sezona 1. septembra, malo da uđemo u vrtiće, da iz te druge dimenzije, svakako da izgradnja, ono što je Tanja malo prekla, neki prioritet, ali ponovo, slušajući vas, tu su neke nelogičnosti o kojima takođe treba progovoriti, o kriterijumima, to sam teo da kažem, vrlo često sugerišu ljudi što kažu, njihova deca idu u vrtić, a takav je narod, takvi su mi, ne tužakamo se, ali jednostavno prepoznajemo neku nepravdu, da jedni nemaju pravo na vrtić, nemaju subvencije, a drugi sa mnogo većim imovinskim stanjem uživaju sve to. Upravo tako, ali... Imamo li uključenje? Ne? Dobro. Još bih vas pitala samo ako imate brojke da nam kažete koliko je roditelje do sada isplaćeno na ime ovog preplaćivanja. Uglavnom je, kažem, ostalo još nekih 8-9 miliona dinara da se isplate roditelji koji su potpisali sporazume. Svakodnevno se sad bukvalno uplaćuje po tim zahtevima. Znači, postupak je takav. Dođete kao roditelj, potpišete zahteve, odnosno uputite zahtev, mi vas pozovemo da potpišete sporazum, taj sporazum stavljamo na listu, šaljemo gradu, znači po datumu kad je taj sporazum potpisan i tako se isplaćuje, nema prekorednih isplata i kažem, ja se nadam da će vrlo brzo da budu isplaćeni svi roditelji. Još jednom koristim vašu televiziju i apelujem na roditelje i molim roditelje da je to sve u interesu njihove dece, znači da se ide na vansudska poravnanja, gde priznajemo sve troškove do donošenja presude, znači sa kamatama i sve ono što je potrebno, da pokušamo da izbegnemo troškove izvršenja koje stvarno nisu mali, koje otprilike iznose negde 1/3 tog parničnog postupka. U ukupnom zbiru, kad bi se to izračunalo, to je preko nekih 30-40 miliona, što svakako nije zanemarljiva cifra. Hvala puno što ste bili gost jutarnjeg programa.